Dobro veče, dragi moji gledoci. Evo nas u mojoj emisiji Vizionarsko vreme sa Marinom Tomašević. Severne pratioce puno pozdravljam. I kao što i sami znate, mi se nalazimo u hotelu Stare Slavije, tačnije u restoranu na Međuspratu. I ovim putem ćemo pozdraviti svo ovo vredno osoblje. Pre svega ovoga hrišćanima ću poželeti srećan post koji je počeo danas i koji traje do 11. aprila. Vaskršnji post koji je pred nama, puno iskušenja, puno dešavanja, pa da ga negde u miru nastojimo da maksimalno damo sve od sebe, da se duhovno napajamo i da sve situacije, da kažemo, koje dolaze u vaskršnjem postu od mogućih 49 dana iskušenja, prebrodimo na jedan, da kažemo, najsmireniji način. To želim i hrišćanima i katolicima. Ne znam sad tačno, nisam upućena kada vama počinje post vaskršnji, ali želim i vama puno sreće i radosti, kao i svim veroispovestima koje su, da kažemo, pod jednom kapom, jer Bog je samo jedan, a narod, eto, mi smo se, da kažemo, ovako podelili. Pre nego što krenemo sa prognozama, ovako ću zamoliti neke gospođe drage koje pišu meni na Viber. Meni je žao što se obraćate ne znam kome i zašto i zbog čega, vi to najbolje znate. Ali nemojte to meni slati jer ja ću onda morati da vas blokiram jer mene to zaista ne zanima. Nastojimo na tome da imamo mir svi, jednu, da kažemo, ravnotežu. Za mene je manastir Svetog Vasilija Ostroškog, slavno i milost. I svi mi koji posećujemo manastire, svetinje ili muslimani džamije, svejedno je, što se kaže, ipak se molimo svi Gospodu Bogu. Obraćanja koja kakva, Venera je na 16 stepeni znaka Riba, tu je Merkur. Naravno da možete biti prevareni i izigrani od strane mnogih koji se bave ovim, ali ja sa time nemam ništa i nemojte to slati meni, jer ja to ne želim da primam i ne želim da, možda da se, ne zanima me kome se obraćate za pomoć. Ja sam tu da dajem prognoze u ovoj emisiji, a vi znate sami šta ćete raditi, s kim ćete pričati, kako će to teći i kako se vi dogovarate. U krajnjoj liniji se obratite ljudima koji imaju legalne agencije, koje stoji iza onoga što rade, pa nekome sa srećom, ali Bog je tu, svetinja je tu, da se obratimo svi i da potražimo spasenje naše od raznih, da kažemo, bolesti, nemaštine, nesreće, razaranja u porodici, sa voljenom osobom ako imamo neki problem, sa decom, sa zdravljem. Znamo gde idemo i kako trebamo dalje da se ponašamo. Dragi moji, mesec je u znaku Bika na 25. stepenu, u kvadratu je sa Marsom koji je tu na 24. stepenu Vodolije. Danas, sutra su malo teški dani i za finansije i napetost je, da kažemo, velika do večernjih intervala, već posle 5 uveče, sutra je jedno, da kažemo, rasterećenje za mnoge od nas. Moram da kažem da ovaj dan i nije za neke finansije, za mnoge. Ovaj dan više da potrošimo i više da se iznerviramo, da imamo kvarove u saobraćaju. Mislim, to je na autu. Da imamo vanredne izdatke. Ovo su dani, da kažemo, malo napeti, ali sve je to proznog karaktera sa narednom onom tamo nedeljom koja je pred nama, koja je puna dinamike i ulazimo već, da kažemo, s početkom marta meseca. I od 1. 2. marta su dešavanja totalno drugačija, za razliku kako je to bilo do danas ili kako će to biti do samog kraja februara meseca. Ono što mogu da kažem da prognoze su jako teške još uvek. Do kraja jula meseca imat ćemo oscilacije velike i bit će tu, da kažemo, dosta promena, dosta dešavanja i na bolje. Ima neke stvari koje idu na bolje, ima neke stvari koje su još uvek, da kažemo, u zastoju, ali politička dešavanja će biti veoma burna u martu, aprilu i maju mesecu. Ja kažem, da li možemo jedan post vaskršnji da izbegnemo, a da nemamo napetu situaciju u Beogradu, u Srbiji, ali evo i ova godina je takva. Jer imat ćemo onda i Marsa znaku Riba, koji tu nije mu to mesto, bit će u padu, ali je Merkur u znaku Ovna jako brz
Pa eto brzine u ljudima, eto iskitranosti povreda, napetih situacija, napetosti i svega onoga što nije dobro. I povreda glave, vi vodite računa svi koji imate visok krvni pritisak, jer u narednom periodu, tokom marta, aprila meseca, mnogi će imati vrtoglavice, probleme, da kažemo, sa psihom. Mart i april mesec je takav kakav jeste. Onda ćemo imati i samog ulaska Marsa u ovnu, Saturn je tu već u ovnu, Neptun je tu. Pa eto dešavanja koja će biti jako teška i za Crnu Goru i vremenske nepogode koje se i sada u Crnoj Gori, što kiše, kasnije će biti previše, da kažemo, previše vrućinčine, i teskobe i neprijatnosti, masovna hapšenja koje čekaju u Crnoj Gori, raznih, da kažemo, dešavanja kriminala. Takođe ovde kod nas u Srbiji. Imamo to u svetu, u Americi pogotovo, i imat ćemo to na svim, da kažemo, lokacijama Srbije i sveta samog, jako burna i turbulenta dešavanja, to znate. Nema ništa dobro da ja sad kažem dobro je, nije dobro ništa. Trpet ćemo mi još vremenskih nepogoda tokom marta, tokom aprila meseca, oscilacije vremenske, ovo za asmatičare, srčane bolesnike, pa čak i da kažem psihogene bolesti, ljudi koji već imaju problema sa psihom, anksioznosti, depresije, ovo je period marta, aprila za mnoge jako nervozan i napet. Nastavite na tome da se smirujete preko molitve i svetinje. Zašto to kažem? Mnogi će sa svetinje iseliti, jer je Venera u znaku riba, ona iseljuje, ona donosi dobro, ona ne može doneti loše, i svi vi koji ste imali loše do sada možete samo očekivati bolje, ali se pomolimo, ispovedimo se, gde smo nabili teret, gde smo bili jako napeti, razdražljivi, jer ovo je period kada smo psovali, kada smo vređali, kada smo bili sumanuti, nervozni, bili u stanju da mnogo toga u nekom rastrojstvu uradimo, tu je da se pomolimo. Ili smo od ukućana doživjeli nepravdu, od prijatelja, poznanika, saradnika, jer će mnoge sada firme imati razne situacije, bankrote u svetu i kod nas, i mnogi će ostati bez posla u narednih 3 meseca, to da znate. Mnogi će imati probleme i fijaska poslovnih, mnogi će doživjeti, ajde kažemo, velike promene i boravka i sredine i razočarenja kroz roditelje ili završetak, da kažemo, razgovora sa decom ili da ne pričamo sa decom ili sa ukućanima. To su nagli preseci, jer Jupiter u znaku raka, kvadratu sa Neptunom i sa Saturnom u znaku ovna. On uvek govori da mi ne možemo da trpimo neku nepravdu od strane ukućana. Zavisi šta je u pitanju, ili nam dete previše pije ili se drogira, pa imamo problem. Ili nam je dete pred razvodom, bilo žensko, bilo muško. Ili mi sa sestrama, braćama ne možemo naći sporazum na sudu, pa tražimo na sudu pravdu ako je među i zemlja u pitanju. Ili sa roditeljima oko našeg izbora imamo trbenje, nesporazum i dolazimo u konflikt jer nam se roditelji mešaju izbor naše voljene osobe, bilo to muško, bilo žensko. Ovo su dani upokojavanja, nesrećnih okolnosti. Mnogi estradi će imati veoma burna dešavanja, što glumci, što pevači, što voditelji. Ajde, kažemo da će ovo stresna biti godina za mnoge prva polovina godine. Dešavanja na Zlatiboru, dešavanja Užica, Čačak, Niš, Vranje, Prokuplje. Imamo loša dešavanja u Grčkoj dalje, Italija, Francuska, Nemačka, Austrija. Crna Gora nepogoda, što kiša, što sunčanog dela, što da kažemo ledenica u svetu i nepogoda kasnije i zemljotresa i požara i raznih nemilih događaja. Povedite računa kad idete u islamske zemlje, kad su u pitanju kupanja, mora biće ugrožena kada su islamske zemlje u pitanju. Turska će imati problematiku, kako da ne, već mart i april mesec. Nepogode su i tamo, nesrećne okolnosti, zato tu ako se namenite malo i obratite pažnju, Grčka, Italija, Francuska, Nemačka, Engleska, Barcelona, London, Australija, puno vas pozdravljam, Kanada, mesto Sidney u Australiji, mesto Melbourne, puno vas pozdravljam, Švedska,
mesto Štohom, Italija, oko Rima, Toskane i puno vas pozdravljam i vas. Holandija, isto će biti stresnih situacija, takođe u Engleskoj. A ono što mogu da kažem da imamo takvu cijelu godinu, globalno jako teško, godina jedinice, godina vatrenog konja, nikada teža, nikad napetija, eksplozivna godina koja ne trpi i koja neće da ćuti. Ali godina je koja će mnoge oženiti, udati, koji će se mnogi iskrasiti, stabilizovati u pozitivnom smislu, rešiti neke silne boleštine, nemaštinu, nemanje posla, ili ako nije se dugo vam oženio sin ili ćerka. Potomstvo mnogi će ove godine imati, kako da ne, Jupiter ulazi znak lava, severni u Vodoliji, južni u lavu će biti, to je mnogo dobra energija za sve znakove, ali je loša samo za nepogode i nesrećne okolnosti, jer ćemo ovo leto imati papreno, ali imat ćemo, boga mi, i jako turbulentno leto i dešavanja koja će biti burna na bazenima, na rekama, na morima, povedite računa, ali ćemo imati leto i sa kišama i sa ledenicama i previše toplote i previše sunčano. Pa, evo da kažemo da prvi 7 meseci ono što ja vidim, trebamo da se čuvamo i da nastojimo na tome da čuvamo glavu. I da će masa imati moždani udar, neurološki problema, sunčanica se treba paziti i da kažemo ujeda insekata ili raznih, da kažemo, životinja. I ono što mogu da kažem da ovnovi će imati test 2,5 godine, ali će imati jako dobru energiju u martu mesecu i pred vaš rođendan i kad kreću 20. marta. Bikovi će se stabilizovati već od marta meseca 15. Blizanci od 17. marta, rakovi od 20. marta, lavovi od 4. marta, device od 17. marta, dobro pratite što pričam, vage od 11. marta, škorpioni od 5. marta, strečevi od 20. marta, jačevi od 18. marta, vodolije moje drage od 4. marta, ribe će biti, čak vodolije će mnoge od 8. marta, 9. imati mnogo dobru energiju, a ribe će imati odličnu energiju od, ajde da kažemo tačnije i precizno, od 20. marta. Ne samo što sunce nije više u vašem znaku, u znaku je ovna, nego jedna mnogo bolja energija za vas. Ovo je prelaz sunce koji je u vašem znaku od 19. marta. Ne mogu da kažem da nešto obećava puno, koliko će od 10. marta biti vam dosta bolje energije, ali od 20. marta mnogo bolje finansije i mnogo jedan vetar u leđa. Mars ulazi u vaš znak riba već uveliko tada. Generacije sada koje ću u kratkim crtama navesti koje izlaze iz krize u martu mesecu, finansijske krize, poslovne, emotivne, su godišta koja će uspeti u martu mesecu, pričamo za mart mesec. Počet ćemo od generacije 30-ih, kompletno od 30. do 40. a i obuhvatit ćemo celu 20. 30. od 20. do 30. od 30. do 40. Obuhvatit ćemo da zdravlje ove generacije pola-pola, ali je dosta bolja za mnoge od vas koji ste još uvek agilni, a imate, da kažemo, lepe godine. I ovo su godine koje treba doživeti. Mnogo je bolja energija. Generacije od 40. do 50. u martu mesecu jako puno turbulencija ćete imati, zdravstvenih i psihičkih kriza, to da se pripremite na to. Generacije od 50. do 60. dosta bolja energija ide za vas i dosta bolje dešavanja koje su pred vama tokom marta celog meseca. Generacije od 60. do 70. od 10. marta vam kreće sve uzlaznom linijom i srećno vam bilo i kad je u pitanju posao i finansije i ljubav i sve. Generacije od 70. do 80.
imaju dosta dobru energiju od 14. marta, i finansijski, i emotivno, i psihološki jedna stabilizacija. Generacija od 80. do 90. Mart je fantastičan na svim poljima. Generacija od 90. do 2000. Druga polovina marta fantastično iskoristite na svim poljima. Mladi ljudi od 2000. do 2010. odlična energija u martu mesecu, moram da kažem. Ovako, jedino ljudi koji su jako bolesni, koji su na nekoj terapiji, može malo mart da bude kritičan. I deca koje su dosta, da kažemo, otišli u nekom lošem pravcu, bit će tu turbulencije. Sad ćemo ovako izvući godište koje će imati od 5. marta dosta dobrih rezultata. I sad mi nemojte posle pisati zašto ne ovo godište. Ja sam samo izvukla godišta koja izlazi iz katarze u martu, a u aprilu ćemo onda izlačiti godišta koja će imati dosta boljih rezultata. Tako da znate, sad pričamo za mart mesec. I sad ću početi od mlađih ljudi, bez ljutnje. Generacije 70, 71, 2, 3, 4 i 5 će imati uzlaznu liniju tokom celog marta poslovno i finansijsku, pa moram da kažem čak i emotivnu situaciju. Generacije 78, i 9 i 7, da sad ne kaže zašto smo izložili 76, ja ću objasniti, jer sve ovo što ne pominjem u aprilu je fantastično, tako da znate. Vi koji se vidite u ovim godištima, ova emisija je za vas. Vi koji se ne vidite, znajte da u aprilu cvetaju ruže. Generacija 77. i 8. odličan mart mesec. To da znate, 79. 80. nikako mrka kapa u martu mesec, 76. mrka kapa. Žao mi je što to kažem, ali je tako, u aprilu fantastično. Generacije od 80. do 85. Druga polovina marta je fantastična, tako da znate. 86. godište će imati dosta burnih dešavanja oko posla i ljubavi. 86. godište, da kažemo, cijel mart vam je jako buran. 87. godište će imati puno lepih zbivanja od 10. marta do kraja marta. Da, stabilizacija finansijska, emotivna. 88, 9 i 90, stabilizacija od 5. marta kreće u ova 3 godišta. Generacija 90. do 96. odlično imate mart kompletno, pogotovo generacija 90, 91, 2 i 3. Fantastična jedna energija, uzlazna linija. 94. godište 5. i 6. druge polovine marta. 97. 8. i 9. i 2000. godište od kraja marta fantastično će biti. Od 60. do 65. da kažem da će biti dosta burnih dešavanja. Vi se morate pripremiti kad je jako emotivna situacija u turbulenciji. Biće do 15. marta, poslije ide smirenje. 66. 7. i 8. i 9. godište Saturnov povratak, pogotovo imaju 69. i 68. Sad ćete dosta uspeha imati i najboljih rezultata u generaciji 68. i 69. godište. To je tačno. Generacije ostale neću pominjati, jer to se sve prebacuje za april mesec. Mislimo na 30, 40, 50, kada je ljubav u pitanju, kada su u pitanju poslovi. Ovo su godišta koje sam izvukla za mart mesec, koja će imati prosperitet, beričet i napredak i dobre rezultate. I srećno vam bilo. I ono što želim da kažem, vi sad koji sportom se bavite, pojete računa na povrede, ligamenata, lumbalnog dela je sada kičma mnogima napadnuta. I vi konkretno sada koji plivate ili idete u saunu, ne povedite računa, jer tu će biti dosta, da kažemo, problema sa srcem.
kod mnogih, iako ste mladi, nebitno, više godine nisu bitne. Povedite računa, virusne infekcije, upalni procesi su tokom celog marta kod mase, tako u svetu, tako i kod nas. Nervni sistem, moram da kažem da sa ovim mladim mestom u znaku riba će biti mnogima osetljiv, preosetljiv. I pripazite se laži, prevara, obmana, mahinacije, špekulacije u narednom periodu, jer mnogi će biti prevareni, izigrani. Što u firmi, što u banci povedite računa, kad ostavite da li ste lepo potpisali, šta ste potpisali, molim vas povedite računa. Merkur je ipak u znaku riba. Mars i Uran imaju jedan kvadrat i imaće kvadrat sad ćemo reći, do 5. marta i zato moramo da pazimo i da vodimo računa. Znaci koji najviše treba da vode računa je Vodolija, Ovan, Škorpija, Bik i Lav. I sam Bik, zbog samog Urana u vašem znaku, koji je u kvadratu sa Vodolijom, Marsem u znaku Vodolije, pa ovo su eskalacije, požari u kući, mogu biti popravke, opravke, neprijatnosti, svađe, rasprave, prekidi sa nekim ljudima gde smo davali novac, gde možda su mnogi sad i žalili na nekom potrošenom novcu, vremenu, trudu i ovo su prekidi ovih dana na neka prijateljstva, na neke saradnje, finansijske transakcije koje nisu baš tako bile dobre i uspešne. Uglavnom, ovo nisu dani za nikakvu kocku. Pre 10. marta ništa, ne bi to preporučila, kladionice, kocka, ništa posebno. Veće pare mnoge slede od 10. marta. I ovo su dani, da kažemo, promenjivo raspoloženje će nam biti. Mesec u Blizancima je brzo hodeći, već sutrašnjem popodnevnom intervalu. Pravi trigon sa Marsom u znaku Vodolije, pa je mnogo bolja energija za novac, ljubav i unutar nas, naše duše. Prvo, puno pozdravljam Sloveniju, Hrvatsku, Ljubljanu. Biće tu malo i kod vas nepogoda, ali srećno vam bilo. Nepogode će biti, pa će biti takav je i maj mesec, i mart, i april mesec, i leto nam je burno, o tome ćemo pričati tek u sljedećim emisijama, nije ni vreme još da analiziramo kompletno, da kažemo, stanje leta. Ali, kako kažemo u samom startu, nek nam je Bog na pomoći. Godina kao i svaka godina koja mora da obeleži i lepa i loša dešavanja. I 26. godina je ključna godina za mnoge i doneće transparentne promene mnogima, tako da znate. Uglavnom, vi ste svi koji radite na estetici, na zubima, što god imate uspešan period, vi ste svi koji radite na detetu uspešan period, i vi sad svi koji radite na kupovini nekretnine, na sređivanju stambenog prostora ili da dobijete stan, da ste dugo postana, da rešit ćete to. Sudski procesi sa svima koji imate sada trvenja, neka problematiku, rešit ćete to. I koji ste bez posla, rešit ćete to. Šta hoću da kažem? Ovo je nebo sada koji rešava sve što nam stoji jako dugo u mestu. I malo više da obratimo pažnju na sami sebe, pogotovo ovaj period kada može šećer da bude u skoku, pritisak u skoku, glavobolje, vrtoglavice. Prekontrolišite, molim vas, gume. Jer će vulkanizeri i mehaničari imati pune ruke posla. Povedite računa, molim vas, na instalaciju auta. Zbog samog, da kažemo, zapaljenskog procesa i požara, jer sve što je znaku riba, to morate sami da znate, uvek daje otežanje vatre, a ne samo vode. Uglavnom, dani su za neke zemlje raščišćavanje, rešavanje, ali ništa posebno, ono što mogu sada da izvučem i da kažem, ovamo se i dalje ratuje, ratovaće se još jedan period, mi nemamo sad ovde nikakva neka konkretna zbivanja, sem ovo što se i dan danas ovako dešava kako se dešava, a u svetu ćemo imati turbulencija velikih. Iskoristite ovu godinu maksimalno svi, na svim poljima, nemojte očajavati, prošla godina je bila mnogima teška i 26. nije naivna, ali će mnogo rezultata boljih doneti u narednom periodu, mnogima tek od maja, neki će do maja, juna imati fantastično, ali od leta će možda malo imati do septembra, oktobra otežanja, a neki će sad u kontinuitetu imati jedan dobar period.
Dragi moji, to bi bilo to u mojoj emisiji. Do sledećeg mogućenja, srećno vam bilo.